Evo nas u prelistavanju, u štampu danas prelistavamo sa Vasilijem Papovićem, zamenikom glavnog i odgovornog urednika lista Alo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro vas naš. Jasmina, dobro jutro. Dobro jutro. Nekako imamo nekoliko tema o kojima danas piše kompletna dnevna štampa, vi na naslovnoj strani, evo izdvajate, grip nam je izgleda došao glave ove sezone, u Nišu preminuo policajac. Jeste, bilo je juče i u Čačku, odnosno u subotu u Čačku preminulo dete, znači 2,5 godine. Nažalost, grip je takav, te epidemije su nepredvidive, stradaju, da kažem, i oni koji su, da kažem, trebalo bi da su i najjači. Znači, sigurno neko ko je policajac i čovjek u punoj snazi. Ali i najmlađi, da, mladi organizmi. Da, međutim, to su jednostavno, ne zna se gde će taj virus da udari, ko je osjetljiv, ko je negde osjetljiviji, kome se uglavnom su to, da kažem, neke posle plućne, koliko, evo, ja kao laik, komplikacije. I da li postoje možda još neko žarište u organizmu, oslabljen imunitet? Pa naravno, naravno, kod većine nas, naravno, nažalost, to se i ne zna, znači imamo taj neki ritam života i ne vodimo mnogo računa o imunitetu i svemu što nas, nažalost, može naći, evo, šta se dešava te svake godine. A dolazimo li do toga da, eto, opet do vakcine? Pa jeste, sećate se kolika je povika bila protiv vakcinacije, čini mi se skoro koliko je bilo, nešto manje od 10 godina, pa je bila velika, da kažem, afera oko toga što su nabavljene vakcine, pa će možda neko da kaže, a što, znači, teško je to izbalansirati, teško je znati unapred kako će biti ta epidemija, koliko će odneti života, koliko je taj virus opasan, ti virusi mutiraju svake godine. Znači, vi možete da preležite, pa da se opet razbolite od istog virusa. Tako da, zaista, ljudi treba da se čuvaju i da rade koliko mogu da povedu računa. Do kakvih ste vi saznanja došli u tekstu u današnjem nalogu? Pa, ono, kažem, mi za sad smo to, pošto je i nedelja i teže se dolazi do, kažem, do nešto do stručnjaka, uglavnom smo išli taj informativni deo za sada. Evo, probat ćemo na sve moguće načine da vidimo opet sa, kažem, onima koji se bave epidemiološkim zavodom i epidemiolozima, koje su, kažem, razmere te epidemije i dokad će trajati. Pretpostavljam da je ovo toplo vreme pogoduje razvoju virusa. Ali većina njih, u stvari, preleži grip na nogama. Većina njih ide na posao. Ima ove radnosposobni deca i deca. I ne primete ovdje svi tolike komplikacije. Mislim da je preklada da će uspjeti da... Proći će, ne znam, C vitamin i andol, a u stvari bi trebalo da se obleži bez obzira. Neki pravi lekovi ne postoje tih virusa. Znači, ljudi jednostavno kažu preležite, začekajte, pa nažalost nekad se... Da, sreća po teretki slučajevi, ali postavi se da bude ikada. Brzi je tempo života. Ono što znamo i što zaista predlažu i apeluju lekari, to je da kada se zaista primeti ta visoka temperatura, to ovih dana zaista pričaju svi doktori, malaksalost, bolovi u kostima, da se onda treba obratiti lekarka. Pa da. Kada smo kod ovih medicinskih tema, naslovna strana politike, Darko Laketić govori za politiku, predsjednik komisije za istragu posledica NATO bombardovanja, objavljeni prvi rezultati naučno-medicinske studije o malignim oboljenjima kod rođenih u periodu NATO bombardovanja naše dece, i gde je praktično pokazano da je u porastu oboljenje dece kod... Između 5 i 10 godina. Mislim, još jedno ja se bave time, ali u svakom slučaju je to... podatak koji... Zaista prvi put bilo je od bombardovanja, bilo je, da kažem, mnogo u javnosti i stručno i nestručno i, kažem, polustručno, znači mnogo priča je šta su nam uradili, šta su, čime su nas gađali, koliko se umire od raka. Kako je zatrovano, koliko je što... Da, ali kaže, bazirali su se upravo na uzrast od 1 do 18 godina, a kada je reč o tumoru mozga, koji su rođeni od 18. Da. To je 18 godina, danas ove godine navršava se 20 godina od bombardovanja. Znači, to je neka verovatno i najkriznija grupa što se tiče bombardovanja. Da, deo populacije koji rođen živi rastu u periodu tih ekoloških akcidenata i dejstva municije. Znamo da je taj osiromašeni uranijum gađan jug Srbije, dole oko Vranja da su gađani ti pot. Ima i više slučajeva, znači... I da li će iko ikada odgovarati za...
pa sila Boga ne mora i njih teško možete, sećate se da su bile one tužbe protiv zemalja koje su bombardovali Srbije od tih vodećih zemalja, ali znate kako, dok oni drže sve konce u svetu, teško da će se... Dobro, ali podatke čini mi se su tu, pa sad na kraju krajeva sve kad se, što biste rekli, obračunavamo sa njima, onda makar su konkretne stvari u rukama, pa to je tad. Da, treba zaista da im i njima i svim, kažem, i svetskim zdravstvenim organizacijama, Ujedinjenim nacijama, njihovim agencijama... Činjenice su tu, da oni ne mogu da budu dođu mure, da. Ta komisija... Pa mislim, nadamo se da zaista će neko reći to je to, znači kada vide konkretne rezultate tih istraživanja. Znači, zaista bilo je vreme, ne znam šta su prethodne vlasti radile, ali bilo je vreme da neko se ozbiljno pozabavi tim pitanjem, da se na naučnoj osnovi utvrdi. Dokaže da trpimo. Natalija, kako vi komentarišete ove nemile događaje u Hrvatskoj, u Splitu? Naši vaterpolisti su se proveli, što bi rekli, kao bosi po trnju i moglo da bude još gore. Sada, evo, sve dnevne novine pišu o tome i čak navode da je sve to bilo isplanirano. Pa, znate, Split je tradicionalno grad koji je bio opasan. Ja se sećam, bio sam tada dečak, ali za vreme bivše Jugoslavije, kad smo išli na ekskurziju, govorili su nam, nemojte se udaljavati od autobusa. Znači, Split je i tada važio za mesto gde može da vam se desi... Da bude nešto neprijasno, da. Ali ovo su ipak sportisti, odnosno sportisti, vaterpolisti Crvene zvezde, koji nose sportska obeležja, ja sumnjam da bi se... Još kaže ispod jakne, nisu vidjela, da se nisu ni gledala. Da bi se hrvatskim vaterpolistima bilo što slično, ne bi uopšte slično da bude... Sigurno da ne bi, ja verujem da ti... Ja moram da budu sportisti, da ti hrvatski i sportisti turisti dolaze na ove slavove naše ovde, pa da ih niko neće učiti u vodu i da ih neće udariti. I na kraju krajeva, ako upravo ovo što vi govorite, već znamo da je tako, onda je, dakle, trebalo da bude adekvatno obezbeđenje naših sportista. Naravno, neko je tu zakazao. Vidimo da se i hrvatska država, po ko zna koji put, nije na pravi način ogradila od svega toga. Imate huligani... Čak i neki poslanik, kako da... Jeste, odmah je rekao, pa Srbi su se okupali, Srbi kako je more u februaru. To zaista nije tako, da kažem, smješno, baš kao iz njegove vizure. Nažalost, bojim se da se tu nekako više stvari iskombinovalo. Prvo je taj tradicionalni huliganizam, Torcida, Splitska je poznata, po tome oni, verovatno da su i igrači Dinama bili... da futboleri, recimo, da bi i njima, ne bi ni oni dobro prošli. S druge strane, ta mržnja prema Srbima, nažalost, trenutno su negdje u Hrvatskoj na, kažem, u prevlasti one snage koje su revizionisti tog ustaškog nasljeđa u Hrvatskoj. Da, ali ove generacije i nakon ovoliko vremena ta mržnja mora biti podgrevana, je li tako? Da su zaista je prošlo vremena i vremena da bi ove generacije išta o tome... Naravno, ja verujem i da se to nekako ljudima plasira tamo, kažem, toj normalnoj većini, pretpostavljam da je svuda većina naroda normalna i da nije zadovoljna nekim ideologijama, pogotovo ne jednim tim starim, skoro jedan vek, nego im se plasiraju te stvari kako bi se odvratila pažnja od životnih problema, od toga kako zaista žive, da li imaju kredite, šta im, znači, dudaju se te... Koji drugi problemi muče, da. Ali nekako mislim da im nije nas, ne znam čim bi se oni bavili. Vrlo smo zastupljeni njihovim dnevnicima svako večer. Nažalost, ja gledam svaka vest iz Srbije, pa čak i nedavno neke estradne vesti, recimo Karleuša je punila hrvatske portale, najvažnije, kažem, portale koji su uglavnom bave se više politikom, poput Indeksa i sličnih, znači koji su, tako da zaista svaka vest koji dolazi iz Srbije je kod njih vrlo, vrlo, kažem, pod lupom i to se puno čita. Ali evo, vi ste istakli na naslovnici da vaterpolisti nisu dobili izvinjenje od Kolinde. Kako bi bilo da je situacija zamenimo? Mi nismo dobili izvinjenje ni za šta od Hrvatske. Mi da nismo dobili izvinjenje za Jasenovac još uvek. Posle toliko decenija, pa ni za Oluju, ni za, kažem, koliko je nad Srbima počinjeno zločina, tako da koliko god se mi trudili sa naše strane,
imali smo skoro i ove zahteve Hrvata u Srbiji. Skoro svi, skoro je bio spisak, skoro svi ti zahtevi su rešeni. Sve je rešeno što su tražili. Da, imamo sada i ovu celu situaciju sa vraćanjem imovine i 180, čini mi se, postupaka ukupno. Nijedan nije još uvek rešen u korist... Pa sigurno to će se pokušavati da se što više odloži dok, kažem, ljudi ili to ne zaborave i odu na neke druge strane. Ovi stari su po miru, znači radi se na tome da se to nekako, kažem, ne smiju sad, ipak je tu Evropa, ne mogu da kažu nećemo da vam vratimo, ali će učiniti sve da to prolongiraju toliko da to posle... Da, ili dignu ruke, ili da to jednako zastari, nikom ništa. Ko trenutno živi u krajini, u tim opustelim krajevima žive starci, neki po 80 godina. Skoro je bila jedan, baš Hrvats, mislim da li je indeks ili indeks, išli su u krajeve Hrvatske policije, tamo imate još sela koji žive Srbi, srpski starci koji nemaju struju, recimo, nemaju vodu, nemaju ništa, žive u uslovima i čekaju, jednostavno čekaju smrt. Tu su svoji... Svoji na svome, ako sam kuće. Većina današnjih novina, sve skoro sve, pišu o nastavku kampanje predsednika Vučića, budućnost Srbije. Juče je predsednik obišao Južnobanatski okrug i vi ste pisali o tome i o Pčinjskom i o Južnobanatskom. Veliki broj ljudi je i građana došao da... Pa jesno, najzanimljivije je to što je recimo u Pančevu bilo mnogo više ljudi nego što se okupilo i na jednom od ovih protesta koji u Beogradu se... Znate koliko, gde je Pančevo, jedno da kažem, u odnosu na Beograd, malo mesto. Da, pa mali grad, da. Tako da, eto, ljudi su došli, hoće da čuju, hoće da iznesu svoje probleme i treba da iznesu... Za 5 godina je otvoreno 180 fabrika, vlast se bori da bogati budu građani, a ne oni u foteljama, poručuje predsednik Srbije u Pančevu. To je zaista i treba predsednik i da sasluša i on je došao da sasluša ljude. Obične ljude, šta, neke male probleme, što bi bilo lokalno. On je Bog je dao poznaje, čini mi se svako selo zna gde se ko kako živi, gde ima koliko stanovnika i šta radi, šta ne radi, tako da kažem pravo adresi kako će on izdržati fizičku takvu kampanju, jer čini mi se svako veće mesto u Srbiji. 29 okruga ukupno je najavio, da. 29 okruga, da. To je dnevno i po 20-ak mesta obiđe. Kako će on, to je zaista, ja mislim da to niko u Srbiji do sad nije tako veliki obilazak, veliku kampanju ili kako god hoćete da nije preduzeo. Da, predsednik isto juče komentariše, izvinjam, u vezi sa vešalima i oseti loših đaka pravnom fakultetu. Pa evo, znači, dešavaju se te nemile scene, ponovo bile su u subotu. Šta da kažemo, znači, negde sve je normalno, ne znam šta je isprovociralo ta vešala ili je to pokušaj da se podigne nekako cela ta operacija sa protestima na neki novi nivo, jer zaista ljudi protestuju, niko ih ne smeta, nema policije, niko ih ne sprečava u tome. Kažem, drže mitinge, šetaju. Da, naravno. To. Ne znam čime, evo, neki obični ljudi možda imaju malo problema što se tiče da stignu na neke destinacije gde hoće zbog tih, ali niko se ne buni, sve im je dopušteno i sad se opet to nazovi nezadovoljstvo koje opet, ja ne znam čime se može, šta mu je zajednički imenitelj, sem ono da Vučić ode sa vlasti, ako je moguće bez izbora nekako, sad se diže to na, kažem, na nove stepenice i preti se nasiljem. Sigurno ta vešala nisu, da kažem, neka karikatura, maskaradas, nego su ozbiljna pretnja, jer čim su vešala, neko će biti obešen. Da, pa to nije asocijacija na nešto lepo, ne, nego na tragično. Evo, ja bih se pred kraj vratila još jednom na ove priče iz zdravstva. Odnosno, ovo je priča nadri lekara Miroljuba Petrovića. Ponovo je jedna žena postala žrtva ovog nadri lekara i možda,
apel prosto na sugrađane da ne veruju tek tako bilo kome ko daje savete kao što je na primjer ovaj, lekari su debili, zanemarite terapiju koju dobijate, ja ću vam dati terapiju, lečite se time i time, pijte to i to. De facto da ljudi kada su u teškom stanju i kada imaju neku od najtežih bolesti, hvataju se za slamku, žele da poveruju bilo što, ali i nije što kažu možda loše upotrebiti neke prirodne stvari, ali to svakako ne može biti lek i ne mogu ljudi verovati tek tako nekome i odbijati terapiju pravih lekara i klasične medicine. Stručnih ljudi koji su teži. Znate kako, Miroljub Petrović je, kažem, jedna zanimljiva medijska pojava u smislu da govori neke stvari koji drugi ne govore i na način koji drugi ne govore, ali daleko od toga da se može nazvati bilo kakvim, da kažem, ne, čak i onom u narodskom smislu travarom, a ne lekarom. Ali to je skandalozno, ovo bi zaista trebalo da bude i sankcionirano. Sigurno, ja se negde plašim koliko je javnost u Srbiji postala, kažem, propustljiva za takve stvari, koliko takvi ljudi mogu da dobiju mesto u javnosti. Za mene je to najgori deo, jer vidite, nažalost, u Srbiji ima puno ljudi koji se bave tim nekim nadrilekarstvom, vraćanjem, bajanjem, s raznim tim nekim vrstama. To negde nećete videti u javnost, nije toliko, ali ljudi znaju za njih. Pa da, još imam stakle, koske, žarudac, ne znam već kako, tako to su neki deke. Da, znači ljude koji nemaju nikakve, kažem, sertifikate, nikakvu školu, a bave se lečenjem, u stvari to je prevara, to je otimanje novca ljudima, to ljudima koji su bolesni, često bolesni od onih najtežih bolesti, i to je ozbiljen kriminal. Miroljub Petrović je dobro došao u javnost samo zato što je on, da kažem, takva medijska pojava, pa je nemoguće zaobići ga jer je suviše glasan i suviše mnogo govori. Ne znam šta da kažem, jednostavno nadležni treba da se pobrinu. Šta znači da ako su bahat i ako su tako glasni? Da se te stvari, znači imamo i Ministarstvo zdravlja i, da se kažem, nadležne tužilaštva, da jednostavno to je zakonom zabranjeno i ljudi koji nisu lekari ne mogu se bave lečenjem. Naravno, ali imamo jednu lepu vest za Deu. Nadamo se da će zaista biti spašena njena ruka i da će se ona oporaviti u najkraćem roku. Piše se da je čeka još operacija. Sve ide u tom pravcu da će, da kažem, biti onaj najbolji ishod. Ono jutro kada se to desilo, i najveće i najgore tragedije, da, izgledalo je zaista mučno, teško, svi koje znamo i lično znamo koliko je ona jedna normalna i fina devojka i, kažem, prijatna, znači onako koja vas osvaja, znači na svaki način, i svi smo se negde, i gledalci koji je možda ne poznaju uživo i mi koji znamo malo bolje, smo bili u onom grču šta će biti, evo, danima smo iščekivali i evo, nadam se da negde se i dešavaju čuda u onom najpozitivnijem smislu i da će sve biti najbolje i sve biti kako treba. Da, neverovatan je svet okolnosti kako je se to dogodilo. To je samo život može da reže da tako je. Jeste. Niko ne bi mogao da zamisli takvu scenu uopšte sa tim ledom i sa autobusom koji proklizava i kako nju, mislim, to je... Johnny Depp je u Beogradu nekoliko dana. Da li je Alo pisao o tome? Jedno tri puta sam večeri na Osti pišao o tome danas. Se pogledao i kažem, ne, čekaj, ko je od ovih ljudi Johnny Depp? Možda ne mogu da ga prepoznam. Ali, očigledno je dobro maskiran. Ja se nadam da će lepši pre... U Kosovskoj ulici od rane zore, da. To je nešto, kakav god i muški i ženski, ali nešto ne mogu da prepoznam Johnny Depp. Ti, Adriana, ja nešto slabo. Mogu, ali verovatno bih mogla isto tako da prođem pored... Dobar dan. Pa da ga ne primetim, pošto zaista je maskirana. Jeste maskirana i Johnny Depp se malo promenio. Promenio, da. Dobro, to je uloga zahteva njega. Da. Tako da, to ćemo oprostiti. Da. To je, imamo još vremena? Nemamo vremena. Jel vam se predstavanje
Privodimo kraju. Hvala mnogo Vasilije na izdvojenom vremenu. Vasilije Papović, zamenik glavnog odgovornog urednika lista Alo, bio je gost današnjeg prelistavanja.